danas ovde na završnoj priredbi vaše dece. 4 godine je prošlo nama kao tren. Deca nam kreću novi život, ali sa ovom završnom priredbom opraštaju se od vrtića. Mi smo, vaša deca, naši mali drugari, uložili su veliki trud da pripreme ovaj program za vas, a nadam se da ćete vi to nagraditi onako jednim gromkim aplauzom. Dešava kao sve druge bajke davno, veoma davno. Ova bajka se ne dešava iza 7 šuma, mora i gora. Ova bajka nema za glavne junake prinčeve i princeze, niti je neki od njenih junaka treći sin kralja koji je uspeo da reši sve prepreke. Ovo je naša moderna bajka. Njeni junaci su deca Zrtića Pčelica. Ona počinje u budućnosti ne tako dalekoj, tu u blizini na stenjaku, pogledajte. Ja više ne mogu da idem u ovu školu. Svi me muče i pričaju uči, uči, uči. Niko ne zna koliko se moja glava muči da savlada sve zadatke teške, jer naš učitelj hoće da bude sve bez greške. Ma ne volim da čitam i pišem, da se ja pitam, volao bi sve iz knjiga da izbrišem, pa da se nove lekcije pišu, da deca u školi mogu malo da dišu. Šta je tebi? Škola. Ja mislim isto. A sećaš se kako nam je bilo u vrtiću? To je bio divan period. Igra, igra i samo igra. Drugari, igračke, uživancija, tolerancija. O, pa vidi, počela sam i da rimujem. plače i kuće. I onda sam izrastao u velikog dečaka koji mnogim stvarima uče.
sjajno, vidi kako je ovde lepo. Nije, ružno je. Nije zlato, vidi koliko ovde ima igračaka. Hoću kući, čuvat će me baka. A vidi drugare kako se igraju. Baš me briga, sa bakom je lepša igra. A vidi vaspitačicu kako se igra s decom. Neću, ne volim je, hoću baku. Znate, naša Petra neće u vrtić. Ona voli da se češka dok spava. Ovde toga nema. Ne mogu da obećam Petri da ću češkati dok spava, ali može da izabere igračku za spavanje. Dođi Petra, izabereš igračku za spavanje. Jadna Petra, kako će da zaspi bez češkanja? Sunce naše, kako će da se snađe? Dragi roditelji, imajte poverenja u vrtić, da bi ga i vaše dete steklo. Poštujte dogovore i nemojte nikada davati obećanja koje ne možete ispuniti. Taman toliko da vam pokažemo šta sve znamo, umemo i volimo. Kad smo u vrtić krenuli, na početku beše malo bez veze. Svi se prave ljubazni i fini. Tipkaju te za obraz, ali zato ne brini, nije strašno kako ti se čini. I posle nekoliko dana druženja sa drugarima, Shvatila sam stvari bolje, da je ovo kuća dobre volje, jedno veliko drugarsko polje. U njoj se stalno igra, veseli i druži. Ponekad možda ima i svađe, a na kraju svako svoga druga nađe. U ovoj kući malih ljudi prva se simpatija probudi. Pa tako drugovi iz drugarice postanu simpatije. A znate li šta smo u vrtiću naučili? Naučili smo da peremo ruke, Da radimo bez muke i bez buke nema nauke. Naučili smo čak i koje su boje, šta je moje, šta je tvoje. Skupove i reči, priče i pesme, šta je dobro, šta se ne sme. Naučili smo dane u nedelji da ih razlikujemo i nabrojimo. znamo da se obučemo, znamo da Znamo šta je zdrava hrana i da čuvamo ključ od stana i koja je leva i desna strana. naučili smo da ko govori ružne reči, da mora jezik da izleči. Znamo kako leti ptica, da je opasna ulica. Saznali smo dečija prava i kako raste trava. naučili smo šta je ekologija i kako se čuva tradicija. Pored toga naučili smo 4 najvažnije male reči. Koje je lako od srca iskreno reći. One su male samo zato da bi u dečije srce stale. Dobrog su srca najbolji gosti.
svemu je fora, pitanje je jedno mnogo odgovora. Kako rastu deca, pitali smo mnoge, a obuće reče da im glede samo noge. Jedna baba kaže da je ova radnja nužna, priđeš baby, kažeš pum pum pum, mala si ružna. Da porastu mala deca, potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog božjeg dana. Zato decu mrzite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Da porastu mala deca, potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog božjeg dana. Zato decu mrzite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Yeah, yeah. Na, na, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Na, na, yeah, yeah. Kako rastu deca, pitanje je često, jer reče isto tako raste testo. Tako su i mami porazla za sina, doktor reče mora da je to vitamina. Jedna baba kaže da je ova radnja nužna, priđeš baby, kažeš pum pum pum, mala si ružna. Da porastu mala deca, potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog božjeg dana. Zato decu mrzite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Da porastu mala deca, potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog božjeg dana. Zato decu mrzite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Da vam rastu kao trava posle kiše. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ostavi moje šnale. Neću. Vrati mi ih odmah. Neću, ti si uzela moj raj. Vaspitačice, reče da mi vrati moje šnale. A onda meni moj raj. Deca, poslušajte me. Znate, ovde imam 2 stolice i morate da sednete na njih dok se ne smirite i razmislite. Čim dobijete ideje kako da rešite problem, pomerite stolicu napred. A kad se vaše stolice približe, razmenite ideje, izaberite jednu i dođite, recite mi je. Upotrebi veštinu razmišljanja, a ne svađu. Kada
da kažem da ne uvredim tatu. Izvini, sinko, da li bi ja i ti mogli da se zamenimo za mesta? Šta, ja da budem baba, nema šanse. Mama, zašto tata nema kosa? Zato što on puno razmišlja pa mu je kosa otpala. Zašto onda ti imaš puno kosa? Zaveži i idi na spavanje. Kako možeš da kažeš sestri da je glupa? Odmah da kažeš da ti je žao. Seko, žao mi je što si glupa. O, Bože, opet ista priča. Veoma sam se uplašio kad se mama razbolela. Pomislio sam da će tata da kuva. Vrtiće moje carstvo iz bajke, u njemu su deca kao kriju majke. U njemu mesimo testo, perle nižemo i na cilj uvek prvi stižemo. Radimo vežbe za rame i struk i hodamo kao strašni vuk. Mi smo glumci, lekari, frizeri, svi nam se dive, niko se ne žali. Mi smo slikari, inženjeri i kuvari, sve umemo iako smo mali. Sad.
Znam da je dečacima tvog uzrasta normalno da se zadikuju, ali hoću da te podsjetim da to ne radiš kod kuće, možeš da završiš večeru kada počneš iskreno da se ponašaš. Poštuj pravila i vrednost svoje porodice. Veselu i radosti prolaze nam dani, imamo osjećaj da nam vrtić postaje mali. Šta sad da radimo, pitamo se mi, a odgovor je sledeći. Kada noga poraste, cipela joj mala, pa traži neku veću da bi u nju stala. Kad glava poraste, kapa se smanji, pa traži veću kapu jer glavu stani. Dete brzo raste, pa menja čarape i šorciće. Uvek za broj veći nema da fali, ali šta se zbiva kad vrtić omali? Od našeg vrtića ne postoji veći, a ja sam veliki momak, tako reći. Nema smisla o meni da se priča, a klinci iz jaslica me već zovu čiča. Moje telo počinje, signal je da šalje, ja više nisam za vrtić, morat ću da krenem dalje. Ali nema brige kad vrtić omali, spakuje lepo svoje knjige pa u školu pali. A kad vreme za rastanak dođe, sakriti suze nije lako, ali trešanje na vrtićni drugare čuvat će svako. Vreme tera sve po svome, doviđenja, dragi dome. Bilo nam je lepo i slatko, a sve što je slatko traje kratko. Bilo nam je super skupa, a od septembra nas čeka školska klupa. Doviđenja, kućo draga, ja odlazim sa tvog praga. Doviđenja. Sine, vaspitačica mi kaže da bijem svu decu u vrtiću. Pa ne bijem baš svu decu, neki mi nekad pobegnu. Sine, već je 9 sati, a ti još nisi u krevetu. Pa šta će reći tata kad dođe? Reći će jao što sam gladan, šta ima za večeru? Koliko je 2 manje 2? Ne znam. Imaš 2 keksa i pojedeš. Koliko ti ostane? Poslu mi mrvice. Sine, sutra mi je rođendan i molim te umesto poklona želim da budeš dobar, pažljiv, poslušan, da se ne isprljaš, da se ne svađaš sa sestrom. Znaš, mama, mislim da je ipak bolje da ti kupim neki poklon. Ne razumem zašto se mama ljuti, jer sam polomio vazu i onako je stara i kineska.
Petre, sredi sobu. Ma neću, pusti me. Petre, sredi sobu. Neću. Ti si član nove porodice i od tebe se očekuje da uradiš svoj deo posla. U pravu si, ne mogu da te nateram na to, ali zadatak roditelja je da nauče dete kako da se osjeća loše ukoliko ne uradi svoj deo posla. Pomozi mi da zapišem šta će ti sve biti uskraćeno ukoliko ne uradiš svoj deo posla. Svaki član porodice ima neke obaveze i doprinosi svojim radom porodici. Dragi naši roditelji, Upišite me u školu kada budem spremna za nju. Kada dođem dan da krenem prvi razred, molim vas, dozvolite mi da se lepo obučem, da budete pored mene i ti i tata dok me vodite do škole. I bilo bi dobro da mama napravi tortu i da pozovete sve za koje znate da su mi dragi. molim te ne dopustim da me školom plaše i da mi govore kako više neće biti igre, da će učiteljica biti strašna, a matematika bauda. Molim te, budi strpljiva dok čitam i pišem. Ne sedi mi nad glavom i neću umeti da ti ponovim sve iz prvog puta, zato te molim da ne vičeš na mene, jer će mi tako biti još teže. Molim te, pomozi mi da se u školi što bolje snađem. Ako budem grešila, ne kritikujte me, nego razumejte da je to sve za mene jedna velika promena. Ako me drugi budu kritikovali, molim te, prvo stani na moju stranu, jer ja sam tvoje dete i zaštiti me, jer ćeš mi tako najbolje pokazati svoje poverenje. Molim te, kada budem radio domaći, ne podcenjujte me i ne pohvaljujte me ako nije za pohvalu. Seti se, kritikujte samo ono moje ponašanje s kim niste zadovoljni, a mene volite i uvažavajte, pa ćete vidjeti da ću se ubrzo popraviti. Molim te, prvih dana me vodi u školu i uči me koji put trebam da idem u školu. Molim te, ne zabranjuj mi igru zbog školskih obaveza i pomozi mi da kroz igru nešto naučim. Molim te, kada mi zadaš neki zadatak, insistiraj na tome da ga završim, a da ti ne bude važno kako sam ga uradila. Molim te, ne nagrađuj me za dobru ocenu novcem ili nekom kupovinom. Uči me da sam odgovoran za svoj uspeh, a ti mi samo pokaži da si ponosna na mene i nikad me ne poredi sa nekim drugim. Molim te, ako nekad preteram sa svojim zahtevima, ne popuštaj mi. Molim te, nauči me da razmislim pre nego što nekome odgovorim i da pusti mi da drugima mogu da kažem i da i ne.
Ilona Martinović, Helena Brašanac, Helena Pječević, Đurađ Vranić, Stefan Jokanović, Ivo Antić, Anastasija Savić, ovo je generacija 2017, posebna deca koja će izrasti u posebne ljude.